šta je bilo? Aj završi. Doma kako je to? Telefonom pa onda posle telefoniraj. Šta je bilo? Šta se desilo? Jeli ste danas zbog čega? Dva policajca su bila tu ispred sudnice. Ispričaj nam šta se to dogodilo. Pa ništa, pošto sam imao neku potrnicu da nisam mogao da izađem iz zemlje i sve to, morao sam da se javim zbog nekog udesa, što sam imao i pre zadruge, ako se sećate. Tako da, sve u svemu... Jel ovo nema veze sa Batinama i sa Nadeždom? Ne, nema, hvala Bogu da nema i mislim da je to sa Nadeždom, da će to... Mislim da su to malo mediji prepumpali i da to nema veze sa tim. A šta je zaista bilo u stvari, pošto do sad nismo dobijali? Zaista šta je bilo? Mislim da će se jednom obratiti kada se sve to bude... Pa evo sad imaš prilike, nikad više novinara, ajde sad reci. Šta se zaista desilo? Pa ne, stvarno ne bi pričao, niti vidim da svi priče nešto o meni. I o svakoj onoj emisiji narod pita i ne znam ti nija šta. A evo prilike da idete. Ali ja stvarno nikog ne spominjem, tako da ali znate desilo se šta se desilo, mali splet nesuglasica koje se desilo između mene i Nadežde. Koje ste rešili Batinama? Ne, nisu bile. Jel se desilo? Jel tako rešilo se? Da, desilo se, udara s flašom u glavu, onda sam ja nju odgurnuo. Ona kaže da nije ni imala flašu. Samo trenutak, ja jesam nju odgurnuo i to je bio kraj. Znači, ona jeste pala preko stola i tu se sve završilo. Ti je krv bila na vratima, tvoja ili njena? Moja. A čekaj, ona samo od tog pada zadobila te silne povrede policije? Znate, ona je, Nadežda, inače nežna biće i ja sam tu pogrešio što sam je uopšte odgurnuo, ali jednostavno čovjek u toj situaciji kad te neko udari flašom u glavu, razumeš, i bilo čim u glavu da te udari, uopšte ne možeš da se kontrolišeš, tako da mislim da sam tu pogrešio što sam je uopšte gurnuo, što sam uopšte bilo što je rekao mu se samo... Imate totalno oprečne izjave. Ona tvrdi da nije imala flašu u stanu, da je... Ona tvrdi da sam se ja samo dao. Dobro, a... Odakle pa sekoj na Nataši, Nadeždi i zauvek? Ja mislim dok je ona pala tamo, to je pošto to drveni stoji, drvene stolice u pitanju, mislim da je to prilike prouzrokovalo to je da se ona negde ogrebe. Kakve su tvoje povrede? Ti si dobio medicinski izveštaj, šta, jel su lakše, teže? Da, ja ne želim to pričati, mislim da je to glupo da muškarac uopšte priča, ja sam jednom rekao... Rekao si da ćeš nam dati izveštaj. Da, rekao sam, ne želim da dajem, niti želim, niti bilo šta više da se o tome polemiše. Okej, završili smo to, nadam se... Pa nisi, mogaćeš o sudu da dokažeš? Zašto na kraju kreva? Sud je sud, a javnost je javnost, ipak to je za mene, sud je sud, a javnost je javnost. A zašto se nisi Nadeždi javio, na primer, da vidiš, da pitaš kako je? Ne, ja imam zabranu od 30 dana. A inače bi se javio? Pokušavala je, samo trenutak, pokušavala je da me dobije preko majke i želi da me kontaktira, želi da uđe neku... tu neku priču sa mnom, verovatno se čujemo, ja ne želim iz razloga što uz tih problema koliko imamo, zamislite još da dobijem i tih 60 dana zatvora, mislim da to pametnom čoveku to nikad ne bi radio, tako da... Jesu oni tebe sad priveli iz Svilajnca ili iz Beograda? Da, iz Svilajnca sam priveden i to je to. A gde se sad vraćaš, u Svilajnac ili ideš kod Nadežde da prestaneš? Ne, idem u Svilajnac, da. A šta se sad u sudnici desilo zapravo? Je li ukinuta ta poternica ili nije? Da, ukinuta, hvala Bogu. Sada mogu da putujem bilo gde, da izađem iz zemlje. Inače, nisam mogao, okej. A kako možeš da izađeš kad je sad ovo u procesu, da kažem? To nema veze, ja ću se redovno javiti svom, znači, kogoda me pozove na sud, ja ću se uvek javiti, tako da to se veze. Iako te prijavila za nasilje, ti možeš neometano da napuštaš zemlju, jel? Nema to veze sa tim. Ja mislim da je to u sudstvu, da to nema veze sa mnom. Tako da ono... Pa jel planiraš da bežiš iz zemlje, da ideš negdje? Ja ne planiram da bežim. A na odmor? Ja ne bežim nigde. Planiram da ode malo do Crne Gore, pa da se vratim. Planiram eto tako malo da... Ipak sve ovo stres za mene, ipak ja ovo nikad u životu nisam da... Pa ne izgledaš potrešeno da ti kažem. Osmeh ti ne silazi sa usana. Zar treba? Vrlo si raspoložen. Pa tako što ste vi lepi novinar i ovo ono, ja sad treba da skrivam osmeh. Nemoj ti sad tu novinar. Zavisi ja sad kao tu da se nešto... Kako se to već kaže, kao da se ne znam i ja. Naravno. Nadeš da se ne osmehuje kao ti da ti kaže. Ona izgleda vrlo loš. Ona neka voli svoj život. I ja ne želim da komentarišem ništa više iza toga. Mislim da smo stavili tačku i mislim da je vreme za neku priču da se... A sud kaže da su tri tačke stavljene, da od septembra ćete se tek gledati. Ok, to je sud. Tako da ja se slažem sa tim da su stavljene na sudu tri tačke i to je to. Jel ulaziš u zadrugu tri? Za sada ne. Jesi se čuo s Mikijem Đuričićem? Ne, niti nameravan. Nije te podržao da kaže bravo majstore? Ja sam štakuval, ti si... Ne, ja to nisam uradio, ko ste on, ipak je on nešto drugo.
ne komentarišem njega, nije ni o mene, tako da... Dobro, ćeš se izviniti Nadeždi kad prođe ova zabrana od 30 dana? Naravno, već sam se izvinio njenoj majici.